kako je strašno izgledao taj divlji čovek. Bio je mali kao kepec, a imao je veliku glavu kao bundeva. Čelo mu je bilo boginjavo, obrve sastavljene, oči razroke, pljosnat nos sa 2 ogromne nozdrve. Usta velika kao lonac, a iz usta virila su 2 dugačka zuba. Grudi obrasle u ovčije runo, ruke dugačke i tanke, noge krive, a stopala ravna kao u guske. Jednom rečju, bio je to pravi đavo, pravi bauk i najveći junak, uplašio bi se od njega. I Orlando i Skenderbeg pobegli bi kada bi pred njima ovaj se ukazao. Ali Antonio, koga ništa nije moglo da uplaši, pokloni se i reče: Bog vam pomogao, gospodine, kako ste? Šta radite? Mogu li vam biti nečim na usluzi? Koliko ima još do mesta u koje sam pošao? Kada čuo ove reči, divlji čovek poče da se smeje i, pošto mu se mnogo svide ovaj neobični mladić, upita ga: Da li bi ti stupio u moju službu? A šta ćete mi plaćati mesečno? Služi me lepo, reče divlji čovek, pa se nećeš na mene požaliti.